E sad, ovako je to juče na otvaranju samita nesvrstanih rekao predsednik Srbije. Uprkos usponima i padovima, istorija pokreta nesvrstanih je uspešna priča. I nije dovoljno da se samo nostalgično sećamo zlatnih godina, već moramo da radimo na ispunjenju ciljeva, a to je budućnost jednakih u kojoj se ista prava primenjuju na sve. Pravo da se odlučuje o sopstvenoj sudbini nije greh, već pravo koje mora da pripada svima bez obzira na snagu i moć kojom raspolažu. Tako je rekao predsednik na otvaranju samita nesvrstanih povodom 60 godina osnivanja pokreta. I ono o čemu ćemo mi pričati je ovoga jutra praktično o jednom od najvećih ovogodišnjih svetskih multilateralnih skupova koji se održava ovde kod nas, ali ćemo pričati i o ostalim udarnim vestima sa naslovnih strana, ali i nešto što se nije našlo na naslovnim stranama, a nekako je meni bilo interesantno. Nebojša Krstić, marketinški stručnjak, i Boban Stojanović, politikolog. Dobro jutro, dobrodošli. Kako ste? Hvala, dobro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro, izvolite, sedite. E, mene, znate šta, osim ove kiše za koju mislim da je stvarno tema svih tema, s obzirom da je apsolutni kolaps u našem gradu i verovatno u gradovima širom Srbije kada ona padne, onda se na tu kišu nadovezuje samit nesvrstanih. Poveća gužvu, da. Poveća gužvu, da. Dakle, jučerašnji dan je bio onako poprilično težak za sve one koji su želi da funkcionišu. Ali šta je važno u ovoj priči oko samita nesvrstanih? Neki će reći, pa to su pusti snovi ondašnje Jugoslavije u kojoj Tito baš nije mnogo voleo Srbiju, a drugi će reći, ovo je novo pozicioniranje, ovo je nova šansa u vreme kada smo u vrlo sličnoj situaciji, neće nas ni Evropa, neće nas mnogo ni Istok, a mi smo negde na sredini. Pa jeste, u pravu ste, ovo je vrlo kompleksan događaj u suštini. Mogu bi da se analizira iz više aspekata i sa više nivoa lera koje se drži. Dakle, i mnogi od ovih pristupa koje ste pomenuli bi bili delimično u pravu, a delimično u krivu. Pokret nesvrstanih je nastao, ja sam savremenik, dakle, za razliku od vas dvoje, vi ste mlađi, jel? A ja sam nekako, sećam se, dakle, i nastanka, i postanka, i trajanja pokreta nesvrstanih. Dakle, on je nastao u bipolarnom svetu, kada je to bio pronalazak nekog trećeg puta. Pa je li danas bipolarni svet? Pa nije, danas je multipolarni, jel? To se svi slažu. Ali opet se mi nalazimo u nekoj situaciji u kojoj smo između dva pola. Mislim, kako god okrenemo, između dva pola smo i sad bi mogo da se povlači tu paralela između situacije ondašnje Jugoslavije i sadašnje Srbije, ali mislim da tu, ako bismo bavili samo tim delom ove priče, dakle, ne bismo bili potpuno u pravu. Ovde ima mnogo različitih aspekata. Ja mislim da je krucijalno ne to što mi sad tražimo treći put, jer koliko ja znam, državni vrh potvrđuje stalno da smo mi na evropskom putu i da tu nema dileme, jel? Ali to što Evropa hoće ili neće, to je relativna stvar i promenjiva u odnosu na krizu koju sama Evropa ima i Evropska unija, pa će se i to vremenom definisati na ovaj ili onaj način. Ja mislim da je ovo bio dobar povod da se u vreme korone, kada ima vrlo malo pravih bilateralnih susreta između državnika, mnogi su odloženi, mnogi se vode preko interneta i tako dalje. Dakle, ovo je bio trenutak da Srbija obavi razgovore sa stotinak različitih predstavnika različitih država, predsednika, premijera, ministara inostranih poslova, što je samo za sebe vrlo značajno. To je bio trenutak da ih uputi u postojanje Srbije. Pazite, javnosti mnogih od ovih zemalja koji su juče i danas u Beogradu, dakle, nisu ni čuli za Srbiju, ni znaju Jugoslaviju. Znaju za Jugoslaviju. Jeste, pa mi smo imali na Tanjugu neke izjave tog tipa. Tako je, tako je. I podsjećanje njih na Beograd, koga se oni također... Sećaju Jugoslavije i Beograda. Da je to, dakle, ta zemlja koja vuče neke sekvele, jel, te bivše, i to je taj grad u koji ste nekad rado dolazili. I o kome su mi pričali moji roditelji, i to smo imali. Koji ste uspostavljali bilateralne odnose, trgovinu, razne druge ekonomske veze, dakle, da je to mesto na kome i dalje možete
da obavljate poslove i da rešavate neke svoje. Posledica nesvrstanih ili tog pokreta, aktivnosti pokreta, bilo je to da su jugoslovenske firme tada radile u mnogim od tih zemalja, gradile velike projekte, brane. Ma dobro, branile, da su studirali mladi. Da ne pričamo o razmeni studenata, da ne pričamo pa jedna od... o kulturnom saradnji. Ali u tom finansijskom smislu je to bila isplativa stvar za tadašnju Jugoslaviju. A ja mislim da današnje rukovodstvo vidi da bi to moglo i da bude isplativo za Srbiju u budućnosti. E, pa sad, u tom smislu neko će reći, pa to je već isplativo za Srbiju u političkom smislu, zato što u tim nesvrstanima ima mnogo zemalja gde je i sadašnja politička garnitura igrala na kartu nepriznavanja Kosova. I ako juče imate Vjosu Osmani koja kaže da Srbija zloupotrebljava status posmatrača u pokretu nesvrstanih, kako celu ovu situaciju i ovaj ceo skup, ovaj ceo događaj, ove sve odnose možemo da preslikamo na odnose u budućnosti između ovih zemalja i Kosova i Srbije? Bilo bi dobro ako nešto proizađe kao nekakva konkretnija odluka. Ja moram samo da spomenem nešto juče nisam video u medijima i što je delimično zaboravljeno. To je da pre 10 godina, 2011. takođe u Beogradu... Ne gledate Tanju. Na sličnom skupu obeleženo 50-godišnjica i da je tada jedna od dominantnih tema tadašnje vlasti u Srbiji, tadašnjeg ministra spoljnih poslova, bilo upravo to da pokuša da povuče priznanje određenih zemalja. Jeste, i tad smo mogli da vidimo onu sliku Borisa Tadića i Vuka Jeremića, koji su takođe dočekivali na 50-godišnicu. Ne vidim razloge zašto deo javnosti kao osuđuje ovo za mene, koji je jedan usputan, ali sasvim dobar. Šta osuđuje deo javnosti? Pa kao, sada to, igramo na kartu nesvrstanih i ostalo, mislim, niko ne misli da je ovo sad nekakvo treći put ili nekakvo novo pozicioniranje Srbije. Srbija balansira između tih velikih svetskih sila. Jeste drugačije vreme, ne nego pre 60 godina, drugačije u odnosu na pre 30 ili na pre 10 godina, ali kao, ok, pokušavamo tu negde, tvrdimo da smo za Evropsku uniju, a suštinski nećemo ući u nju neko zna kada, nego sa ovakvim političkim stanjem nećemo nikad ući u Evropsku uniju. Pokušavamo sa druge strane... Stvarno to mislite? Ne mislim, znam. Znate? Ne, znam. Čak ni oni osnovni politički kriterijumi, ne da ih ne ispunjavamo, nego vrlo verovatno smo gori od svih zemalja kandidata. A čak smo gori od onih koji nemaju status kandidata, žele da uđu u Evropsku uniju. Čak i tu smo negde sa Turskom. Dobro. Zaista, ali smo, na primjer, gori od Makedonije koja, na primjer, nema status kandidata, tako da pitanje naše spoljne politike je to, da vidimo od koga možemo šta da izvučemo, što nije tako loše, ali to što smo deklarativno na jednom putu, a suštinski ne radimo ništa da taj put završimo, to jeste negde problematično. Dobro, ali... I evo, da, ja sam mlađi, ja sam dete, rođeno u onoj godini kada je pao Berlinski zid i od svog rođenja slušam kako ćemo ući u Evropsku uniju i da, za moju generaciju bi to bio je jedan veliki događaj, a sa druge strane mislim da smo toliko razočarani da niko od nas ni ne pretpostavlja da će to ikada se desiti. Dobro, ali kada se... Ajde se sad vratite na moje inicijalno pitanje. Dakle, eto ta generacija koje vi pripadate. Kako prihvata celu ovu priču oko Kosova, oko priznavanja, otpriznavanja, nepriznavanja? I u celom tom kontekstu me interesuje da li mislite da nesvrstani... bez obzira na to što je to neka davna politička ideja, su doprineli tome da ima dosta zemalja koje ne priznaju nezavisnost Kosova. I neko će reći, pa šta znaju neki tamo, jel? Ne, važno je to. Ali to je važno bilo za nas u Savetu bezbednosti. Više u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. I važna je svaka zemlja koja nije priznala ili koja je otpriznala u međuvremenu, ali ne vrem da baš sad ovaj susret u dva dana i nekakvi razgovori koji ne vrem da... Ne, ne mislim ovaj susret, mislim ta ideja, mislim ta prijateljstva, ta poznanstva, ili ne? Ne, ipak ne verujem. Video sam neke komentare starijih ljudi koji onako sa setom, i ovo što smo malo prepričali, govore o svemu tome, ali znate, svet je surov i ljudi su zaboravili šta je bilo pre 30, 40, 50 godina. Super ako izvučemo nekakvu ekonomsku korist iz toga. A moram da spomenem, kad ste me već pitali šta moja generacija misli o Kosovu ili čak i neki mlađi,
uglavnom su protiv toga da Srbija prizna Kosovo i da na bilo koji način dozvoli članstvo u međunarodnim organizacijama. Čak jedan veliki deo mladih je spreman i da ratuje u nekom trenutku kada dođe vreme za to za Kosovo i to pokazuju poslednje istraživanja rađena samo na mladima u kontekstu te teme, tako da... Ko ih je radio? Ko je radio to? Krovna organizacija mladih Srbije kao jedno reprezentativno telo, odnosno... Koliko je mladih učestvovalo? To mi je interesantno, to nisam čula. Oko 1300. Mogu da pričam detaljnije o tome, ali mislim da nije sada tema, ali možete da obradite u nekoj od emisija. Tako da, suština Kosova, realnost, možemo samo se vratiti dve nedelje unazad. Mislim, mi sad lepimo stikire na našu zastavu i na onu skraćenicu Srb, kada, na primjer, Jovana i ja da sutra krenemo u Kosovsku Mitrovicu, naše tablice tamo nisu priznate. Tako da, mislim da ako govorimo o Kosovu, treba pričamo o tim realnim stvarima, nego da li će Gana, Alžir ili neko drugi da otprizna Kosovo, jer ovo je dnevni život, a ovo je ipak nekakvo buduće glasanje u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Da, i kada se pomene taj događaj od pre 10 godina, neko će reći ko se ne slaže sa onim što radi današnja vlast, pa šta je razlika između ovog događaja i onog od pre 10 godina, kada se takođe pričalo o međunarodnom ugledu Srbije. Vi ste tada bili u kabinetu predsednika Tadića i interesantno je da napravite to poređenje, ako poređenje uopšte postoji. Upravo ste, pa ono mi je već dosadilo to stalno poređenje. A ono se nameće zato što oni koji su vodili određenu politiku danas su protiv te iste politike. I to je ono što je u stvari para uši, što je bizarno u čitavoj situaciji. Dakle, pa zato se ja nerado vraćam na to. Dakle, svako normalan u ovoj zemlji iskoristit će sve svoje potencijale. Jedan od potencijala to je, dakle, to su neke uspomene, to su neki ljudi. To su neki ljudi u tim zemljama, dakle, govorim, nesvesni, koji su se školovali u Srbiji. Dobar deo njih je na rukovodećim pozicijama bio u svojim državama, neki su možda još uvek. Dakle, te veze i poznanstva koje počeo da stvara Tito ili Titova Jugoslavija, dakle, svako normalan će nastaviti da pojačava, da podsjeća na te relacije, dakle, da je Beograd mesto gde, kako kaže Vučić, dobrodošli kući, dakle, gde je nastao praktično taj pokret, gde su bile neke korisne stvari se dešavale za sve te narode koji su preko svojih predstavnika učestvovali. Dobro, ali hoću da vas pitam, dakle, suština je potpuno ista. Pa isto je suština, naravno. Dakle, nije treći put. Pritom, ja zaista ne slažem se sa ovde vašim drugim sagovornikama o tome da Srbija ne ispunjava te uslove, pa zbog toga neće ući. Ako Srbija ne uđe... Pričate o Evropskoj uniji. Naravno, ako ne uđe, to će biti isključivo zato što Evropska unija ne želi više da se... Jer ima gorka iskustva sa nekima koje je primila preko veze. Dakle, i u poslednjoj i pretpošlednoj tranši primanja. Dakle, ja mislim da je Srbija u boljoj sada poziciji nego neke zemlje koje su ušle u Evropsku uniju u te dve tranše, poslednje i pretposlednjoj. Tako da, mislim, pričati o političkim ili ekonomskim ili bilo kojim uslovima koje mi ne ispunjavamo i za Boga nećemo nikad ispuniti je besmislica. Dakle, jedini ozbiljan uslov je da li ćemo priznati Kosovo ili nećemo. Ili, prema sadašnjem narativu koji dolazi iz Nemačke, a iz Amerike, a ukoliko ne nađemo rešenje, što je otvorenija forma, dakle, nalazak rešenja nije isto što i priznavanje nezavisnosti. Postoje, znači, neke solucije koje se prihvataju u sivoj zoni. A kad čujete ovo istraživanje o kojem priča Bomban, dakle, imate mlade, 1300, je li tako, mladih, koji su učestvovali i koji bi i branili oružjem Kosova. Ja ne znam, ja zaista ne mogu da govorim u ime mladih, niti verujem u ova istraživanja koje se ovako tek tako pomenu. Dakle, mislim da je takođe pominjati ove stikere na tablicama je takođe besmislena. Zašto? Problem, pa zato što to nije problem. To je tehnička stvar koja je rešila ovu krizu na Jarinju pre par nedelja. Dakle, i mogućnost sukoba koju su izabrali... Je to dobro rešenje? Pa naravno da je dobro, ili je praktično, ili je privremeno. Ali problem je što je potom usledio, dakle, ponovo neki nametna i zabrana prodaja srpske robe. Dakle, to je problem, a ne nekakvi stikeri koji će za Boga nama, pašće nam kapa s glave zato što neko stavio stiker. Da, taj prvi problem uopšte nije toliko zaposeo medije. Naša građevinski materijal i neki drugi proizvodi, dakle, opet podležu nekakvim sankcijama, nekakvim taksiranjem i otežava im se put na tržište. I to je problem, jer nama je Kosovo važno kao tržište, kao veoma potentno i realno tržište na kome se plasira roba i od koga Srbija zarađuje.
kada se priča uopšte o... Evo, kad čujete ovu stranu priče, onda šta kažete? Da se vratimo opet na nesvrstane. Šta vi kažete? Da li je, bez obzira na sve, ako pričamo o protoku robe, ako pričamo o trgovini, ako pričamo o izvozu, da li nam je važno onda to što se... I da li je slučajnost uopšte što se danas... drugog dana ovog samita nesvrstanih, otvara i Međunarodni sajam naoružanja i vojne opreme, dakle Partner 2021. Šta radi Srbija? Kako vi to vidite? Dakle, da li vojna industrija kaže predstavnicima koliko više desetina zemalja? Evo, izvolite, pogledajte šta mi imamo. To bi bilo dobro. Ja bih volao da naša namenska industrija zaradi od toga i da pronađemo, iako... Znate, ono, iz neke lične osnove protivnik sam svakakve prodaje oružja, ali jednostavno znam da sve zemlje moraju da se naoružavaju i takva je realan svet u kome živimo. I ja bih voleo da naše firme koje se bave time napreduju od ovoga, zarade nešto i slično. Međutim, znajući kakva je situacija u toj grani industrije, poprilično sam siguran da će neki privatni džepovi da budu puniji, a da će te firme da budu dalje, to je nastavit će da budu uništavane, da se od njih otkupljuje oružje po cenama koje su ispod proizvodne cene. Ajde, dajte primer. Pa ne, daću vam primer. To je ono sve što smo imali u takozvanoj aferi Krušik i što imamo sa prodavcima oružja koji su čak i na međunarodnim poternicama i čak pre nekoliko dana jedna od zemalja koja učestvuje raspisala poternicu za, na primjer, ozloglašenim Slobodanom Tešićem. Mislim, ovde je, nažalost, pokojni otac jednog od ministara, tada unutrašnjih poslova, sada odbrane, je prodavao, to je kupovao je od Krušika oružje po sniženim cenama, što je dovelo do toga da, na primjer, radnici Krušika nemaju uplaćene socijalne doprinose i penzijone doprinose u prethodnim mesecima i nemaju overenu zdravstvenu knjižicu, onda po mnogo višim cenama to prodavao ponekad čak i na crnim tržištima. Dobro, ali... To je jedan ozbiljan problem, ali ću se vratiti na vaše pitanje. Kolega govori stvari koje su potpuno izmišljati, koje su naše u novinama, dakle, čita u novinama i govori ih kao nešto, pošto je potvrđena istina. Dakle, to nije tačno. Šta nije tačno? Pa nije tačno, broj jedan, da Srbija prodaje oružje tamo gde nije dozvoljeno. Dakle, to je apsolutna laž. Ne Srbija, pojedinci. Ma nema tu ni pojedinaca. Dakle, država Srbija koja je vlasnik tih firmi prodaje oružje tamo gde je dozvoljeno svim međunarodnim ugovorima i dogovorima. I to su besmislice. Vi govorite onome što pišu pojedini mediji kao da je sušta istina, kao dokazana istina, što nije tačno. Dakle, to su sve naklapanja, rekla, kazala, možda jeste, možda nije. Dakle, i o tome ne možemo da govorimo kao o utvrđenoj istini. Dakle, to nije istina. Ali što se tiče prodaje oružje, dakle, da, to je jedan od ozbiljnih elemenata zainteresovanosti zemalja koje su od nas udaljene hiljadama kilometara, je li tako? Dakle, to je nešto što ih ne sprečava. Ta distanca ih ne sprečava da trguju u potrepštinama koje su njima zaista potrebne. E sad, mnogo je bilo reči o miru na jučerašnjem konferenciji, ali je mir u mnogim zemljama ne postoji. Dakle, to je nije realnost. Dakle, jeste, jedan od predstavnika je juče rekao, se sukobljavaju. Budite spremni na rat u svakom trenutku. To je zazvučalo svima onako poprilično oštro, a živite u miru. Pa da, ali njihova realnost, dakle, mnogi od tih zemalja su u konstantnoj pretnji ratom ili u ratu i u tom smislu je oružje koje Srbije može ponudi roba jednostavno, kao i bilo koja druga roba koju Srbije može da ponudi, od koje može da zaradi. Da. Ako mogu samo, lako je reći to nije tačno. Pa lako je reći to je tačno. Da li je Slobodan Tešić na međunarodnoj poternici? Ma da li smo imali dokaze da je otac Branko Stefanović, otac Nebojše Stefanovića učestvovao kao predstavnik Srbije na jednoj aukciji ili čemu već o prodaji oružja? Ma to su sve pričam ti priču. A nisu priče, pa to su činjenice. Možemo da negiramo i da kažemo nije tačno. Pokažete sliku, čovjek je bio negde i s toga izučemo zaključke koji nemaju nikakve veze. Da li je jedan čovjek koji je hteo da ukaže na to da se novac iz Krušika prodaje po niskim cenama, koji su nedovoljne za proizvodnju, a onda se preprodaje, koji hteo da ukaže javnosti na to, uhapšen u tajnosti
i sada i dalje se vodi postupak protiv njega zbog odavanja službene tajne. To mislite na Obradovića? Tako. To čovjek koji brani javni interes svih nas. Ali čekajte, tu imate kontradikciju, apsolutnu jednu kontradikciju u kojoj, znači, Srbija je zemlja koja pokušava, da, dakle, rukovodstvo, da uništi nešto što je ozbiljan resurs zarade za državu. Dakle, to je kontradikciju nedjekto. Dakle, to se jednostavno dešava. Zašto bi uništavali izvor zarade? I u tom smislu, to što je neko tvrdio, apsolutno ne znači da je to što taj neko tvrdi istina. Dakle, jeste čovjek izašao i tvrdio, ali moguće da je sve to izmislio. Ili da je izmislio delimično. Dobro, kad ćemo znati da li je istina ili nije? Povezanost ljudi iz te afere i posljedica da su bugarske firme preuzele posao koji je bio namenjen Krušiku govori da je to sve bilo izuzetno ozbiljno koordinisano od strane onih koji su želi da uruše kapacitete Krušika. Dakle, zato tu celu priču, ako stavimo ovdje kao eto, to što je pisalo u jednom ili dve ili pet novina ili televizija je tačno, veoma ćemo ozbiljno da pogrešimo. Da su to su besmislice. To su mnogo ozbiljnije igre u kojoj na kraju Krušik ostao kratkih rukava zbog toga što je ta afera učinila da posao ode u Bugarsku. I to je jedina istina lako dokaziva. A sve ovo ostalo, da li je Pera, Mika i Laza nešto bio negde, to su priče za malo decu. Šta me interesuje? Dakle, postoje stvari oko kojih se nikada neće složiti opozicija i vlast. A to su recimo trenutno i desetinama godina unazad od kako postoji ovaj demokratski sistem, a to su izborni uslovi. I sad u ovoj atmosferi kakva je trenutno, gde vi nemate uopšte ideju ko će izaći na izbore, onda nemate ideju i kad saznate ko će izaći, kako će izaći, u kojim kolonama i tako dalje i tako dalje. Imate europarlamentarce koji su došli na poziv opozicije, odradili svoje, otišli, opet nezadovoljna opozicija. I sinoć je izašlo na Blicu, kaže, Blic saznaje da Đilas i Jeremić idu zajedno, evo ovako je naslov, kaže, Đilas i Jeremić počeli pregovore o jednoj listi, traže se nestranački kandidati za gradonačelnika i predsjednika. I suština je da u stvari se vidi kako će u Negotinu sada proći izbori i da shodno tome će se onda doneti odluka da li će se ići na izbore ili će se, kako je rekao Aleksić, ja mislim, otići u tvrd bojkot. Ne vidim da postoji ta spremnost za tvrd bojkot, za nekakvu građansku neposluštu, za nekakve proteste i, nažalost, ja sad govorim iz perspektive sebe kao građanina, a to je da se ovdje ništa neće promeniti i da ćemo nastaviti da živimo u jednom nedemokratskom sistemu. Šta vam je nedemokratski sistem? Nedemokratski je glavni, ajde, hoću mi kažete, koji je to glavni pokazatelj po kojem vi procenjujete da je reč danas o nedemokratskom sistemu? Evo, pogledajte televizije sa nacionalnom frekvencijom. Gotovo 5 od 6 su propagandne televizije vladajuće stranke i pitajte, na primjer, 50-godišnjaka iz, na primjer, Trstenika, da li sme da se bavi opozicionim aktivizmom i da li će, na primjer, ostati zaposlen na svom radnom mestu ukoliko je u javnom sektoru i da li će mu opstati privatni biznis ukoliko radi u privatnom sektoru. Tako da to su neke ključne stvari i zašto dve najvažnije stvari zašto ovdje nema slobodnih i poštenih izbora i mislim to će vam reći svako. To će reći, to čak sporedno kaže... Ali to vam nisu rekli europarlamentarci? Ne, onaj njihov prvi dokument koji je stigao je jako lepo opisao stanje u Srbiji gde je praktično pokazao sve ono što je u stvari opozicija pričala, nema ovoga, nema onoga, nepravedna prednost na ovaj način, nepravedna prednost na onaj način, međutim ništa nisu uradili da bi to popravili. Ili suštinski nisu napravili i kreirali mehanizme. Pa znam, ako to sve misle, zašto onda, kako je moguće da ta Evropa... To je ono što sam malo pre rekao, moja generacija misli da nikad neće ući i sad to manje više i shvatamo, zato što boli ih uvo za građane ove zemlje i građani će to u jednom momentu jednostavno i percipirati i već percipiraju kao politiku Evropske unije prema nama. Dobro, ali mi se čini da nekako to niste mislili kad smo se videli poslednji put. Da, ja sam zaista očekivao da će nešto da se desi. Zato vas pitam. Priznajem, ja sam pogrešio, očekivao sam da će... Šta, nezadovoljni ste onim što su oni rekli, zato što se ne slaže sa onim što vi mislite i onda kažete baš ih briga. Nezadovoljan sam konačnim ishodom iz razloga što ću nastaviti da živimo u ovome u čemu živim. I ne ja, nego 6 miliona ljudi ovih mojih sugrađana koji ovde živimo. Priča oko nacionalnih izbora.
može opozicija da ide u jednoj, u deset, u tri kolone i da nađe... Boli vas uvo, jel? Ne. I da nađe, ja sam to rekao, Isus Hristos. Dobro. Da ponovo vaskrsne. I da ga opozicija kandiduje, da se svi ujedine. I da ne znam ko da ih finansira i ne znam šta da radi, naprednjaci bi ga opet razapeli i on ne bi pobedio na izborima, zato što bi oni satanizovali bi ga kroz svoje medije i primoravali bi, odnosno ucenjivali bi birači da ne glasaju za Isusa, nego da glasaju za Aleksandra Vučića. A je li ona druga strana nivou... satanizuje kroz svoje medije neke druge? Pa dobro, evo, samo me interesuje. Vidite, ja sam protiv, ja sam pristojica argumentovane rasprave. Da, ali da ili ne? Možda pojedinci. Možda pojedinci. I jedna važna stvar, beogradski izbori jesu prilika za opoziciju i tu možda može nešto se desiti. Zato će oni između ostalog izaći na ove druge izbore, ali ja kao građanin nemam nikakvu nadu i nikakvo očekivanje od toga zato što su ti izbori zaključeni već danas. Znate šta, ja mislim da je priča o tome da mladi čovjek iz, ovakve ste rekli, iz Kruševca ili iz bilo odakle... Trstenika, jel, ne sme da se bavi opozicijom ili bilo kakvom političkom aktivnosti, besmislica. Dakle, mladi ljudi i nemladi... Političkim aktivizmom. Apsolutno. Mladi i nemladi, srednji, kako hoćete, mogu da se bave čime god hoće u Srbiji i to nije problem. Priča o tome da će oni da izgube, to je narativ koji se gaji. Dakle, a što se gaji? Zato što se prave u žrtve. Dakle, zato što ta priča je definisana kao nužni narativ. Sve je propalo u Srbiji, Vučić je sve zarobio, mi smo zarobljeni, mi smo nesrećni, nama nije dobro, nas otpuštaju, nas tuku. Dakle, to je narativ koji se zadaje kao matrica i on se stalno ponavlja. Dakle, to je broj jedan. Ova vlast je zaposlila kroz investicije koje je dovela u Srbiju desetine i desetine hiljada ljudi u stranim firmama. Ako će neko sad ozbiljan da mi kaže da će u stranoj firmi, nemačkoj, italijanskoj, čijoj god, da te pita kog si ti političkog uverenja i šta ti radiš kada odeš kući sa posla, za koju stranku lobiraš i šta radiš, pa ta je neozbiljan. Dakle, to se ne dešava, niti može da se desi. I u tom smislu to su priče takođe za naivne. Priča o tome da su ovi nacionalni mediji... 4 od 5. Da, da su oni propagandni. Dakle, volio bih da mi bilo ko pokaže mediji na svetu koji nije propagandni, pa onda i u Srbiji, dakle, ovu drugu stranu da mi pokaže takozvane nezavisne i takozvane profesionalne medije koji nisu propagandni. Samo da mi pokaže prstom i ja ću odmah da začutim i da pojedem sve ovo što sam sad rekao. Jel imate da pokažete prstom? Do. Da, ko je taj medij koji nije propagandni? Evo daću samo jedan prost primjer. Pa dajte mi, ne morate da pričate, kažete mi mediji, taj mediji. Branko Ružić ili Miša Vacić odu meni jedan kod Minje Miletić i povedu se kao bosi po trnju. Evo sad sam rekao. Ode Vuk Jeremić, Sergej Trifunović ili Dragan Đilas kod Minje Miletić, na taj isti jedan provedu se kao bosi po trnju. To je sve što ja tražim. Strašno. To je sve. Sergej Trifunović ode sa 6% kod Minje Miletić i izađe iz emisije sa 2%. Pa zato je Minja Miletić izgubila posao na N1. Upravo zato. Ta osoba je 5 godina bila zaštitno lice te televizije. A vi ste 5 godina pričate o tome da to nije tako. I onda je morala da ode. Dakle, ako vi meni kažete da N1 nije propagandna televizija, onda vi dovodite u sumnju svoju poziciju nekog ozbiljnog analitičara. Pogledajte program TV Pinka i N1. Ma ja gledam sve televizije i tvrdim vam, ne u Srbiji. Dakle, u Srbiji naravno da nijedna televizija svaka propagira neku svoju ideju, ali u svetu ne postoji medij koji nije propagandni. Dakle, svet je danas sazdan, medijska sfera je sazdana iz propagandnih medija. U svetu ne postoji više objektivno, nezavisno itd. Svi su mediji svrstani. I samo je problem u tome što neki jasno kažu, mi se zalažemo, neki stave na naslovnu stranu, neke strane novine, na naslovnu stranu kaže mi se zalažemo za tog i tog kandidata na izborima. Da ne bude nikakve zabune, to je pošten pristup. U Srbiji takođe. Ali ovi koji govore, mi smo nezavisni i profesionalni, a u njihovom radu nema N od nezavisnosti ili P od profesionalizma, to je malo bljutava stvar. Dakle, to je druga stvar. A pitali ste me za izborne uslove, je li tako? Ja sam vas pitala u stvari šta vi mislite, kako će funkcionisati, to je bilo pitanje za obojicu, šta mislite, šta će se desiti u narednom periodu? Imali smo ovu vest da Đilas i Jeremić idu u jednoj koloni, onda imate Boška Obradovića koji juče kaže da on uopšte ne može sebe da zamisli u toj koloni
koja će biti... U kojoj je bio do juče, da. Koja će biti u stvari predstavnik bivše vlasti. Ok, bio je do juče. Ne može zamisli sebi u koloniji do koje je juče bio i sad mu smeta bivša vlasa koja je do juče bio takođe u nekom savezništvu i koaliciji. Dakle, izborni uslovi su od početka fatum. Dakle, to nije uopšte bila tema. I to je na kraju se pokazalo odbijanjem predloga ovih evropskih koordinatora, dakle, odbijanjem njihovih predloga, da to uopšte nije tema, da to nije bitno, da je to sve vreme bio alibi za neizlazak na izbore zbog lošeg startne pozicije, dakle, lošeg rejtinga stranaka koje sebe zovu pravom opozicijom. Činjenica, ovo što ste vi pomenuli, da traže nestranačkog kandidata, samo vam to potvrđuje. Znači, oni nemaju kandidata koji može da ostvari bilo kakav uspeh. Dakle, iako imaju desetine medija na kojima ti kandidati mogu i koji rade 24 sata dnevno za njih. Dobro, ali poznajući njih, šta kažete? Mogu li da nađu nestranačkog kandidata koji će biti zajednički za tu koloniju? Pošto ja poznajem te ljude i vidim šta rade poslednjih, to manje više što ih poznajem, nego gledam šta rade poslednjih 10 godina, ja u njihovom ponašanju ne vidim trunku racija. Dakle, u njihovim potezima ne vidim nikakvu racionalnost. Dakle, čak i oni koji deluju na prvi pogled racionalno, Boris Tadić, dakle, on vam do juče je tražio izdajnike u opoziciji, danas vam govori kako oni koji traže izdajnike da su oni neki staljinisti, imaju staljinistički pristup. On je to do juče radio. Dakle, tu više nema ni principa... A je li tu i Boris Tadić sa Đilasom i Vukom Jeremić? Ne mogu da vam odgovorim zato što tu ne postoji neki racionalni princip o kome bi mi sad zaključivali. Boško Obradović sad govori relativno tačne stvari. Ne mogu da idem s Đilasom zbog toga i toga. A do juče je mogo, dakle. A da li će sledećeg utorka opet moći? Ja to nemam pojma. Šta će ko da im šapne iz neke ambasade? Dobro, ali isto tako je Boško Obradović prošao ko bos po trnju juče na Twitteru i na društvenim mrežama, zato što se sad ovo čita da on izjavama gde hvali predsednika Vučića, u stvari pokušava da... Juče su mu rekli ti si isti kao i Šapić. Mislili smo da si opozicija, a suštinski ćeš sa Vučićem. Ali u isto vreme i predsednik Vučić prolazi kao bos po trnju na istom tom Twitteru. Samo druge garniture aktivista. Ali za njega smo navikli, je li tako? Pa da, za to ne primećujemo. Dakle, retko ko na Twitteru ne prolazi kao bos po trnju. To je jednostavno takav medij. Kao zid u toaleta. Dobro, ali kako vi vidite... Sve najgore. Kako vi vidite Boška Obradovića u trenutnoj ovoj konstelaciji? Hoćete da odgovorite? O ovom gubitničkom narativu ne bih se saglasio sa tim. Ne gubitnički, nego ovaj, kako bih rekao, narativ žrtve. Ne, to je druga stvar. Oni sad pokušavaju... Ne, oni sad pokušavaju na prve pobednički narativ. Naravno, idu na izbore, pre svega zbog grada Beograda, i oni sad pokušavaju da naprave taj pobednički narativ, ali ja ne mogu to da podržim zato što vidim kakva je realna situacija. A šta kažu? Gde ste pročitali taj pobednički narativ? Mislim, gde ste ga osetili? Uvek oni govore, ako idemo na izbore, idemo da pobedimo jedan kandidat, jedna lista ili dve liste, idemo da rušimo režim. Ne, na ovakvim izborima ne postoji mogućnost za promenu. I zbog toga mi ne živimo u demokratskom sistemu. Vratit ću se na pitanje kako izgleda Boško Obradović. Kako mislite, nema uslova? Ne razumem, ne živim u demokratskom. Da, u stvari zaboravio sam. Što to znači? Izbori su demokratska kategorija. Meni je jako žao što opozicija nije napravila nešto što je, na primjer, opozicija u Makedoniji radila pre 4-5 godina, nekakvu bazu svih onih koji su ugnjetavani, proganjani ili maltretirani od strane vladajuće većine. I ako se setimo samo onih protesta 18. i 19. imali ste mali milion primjera da su ljudi dobijali otkaze, čak i cele porodice, zato što su išli na proteste. Tako da, ja mogu da vam navedem i primjera čak i iz glavnog grada, iz Beograda, koliko ljudi ostaje bez posla samo zbog toga što je politički aktivno i zato što se usudi da bilo šta priča. Tako da, reći... Jer vi znate za te primjere? Ne, ma kakvi. Reći... Jednog dana će se sve to otkriti i to će se znati... Dobro, što ne dođete ovde jednom? Dolazite kod mene... Znači, dođete jednom... Ja neću da zloupotrebim sad ovde i da donesem spisak ljudi... Ali neko ko je izgubio posao, ako je to tačno što vi kažete, taj čovjek bi voleo da se to zna, taj čovjek bi voleo da se to reši. Pa treba se osude svi ljudi koji su dali otkaz nekome koje... Znate šta je druga stvar? Koje je šetao u Beogradu. Kad vidi jedan, na primer, prosečna osoba iz nekog manjeg mesta, se to desilo jednoj osobi, on se autocenzuriši. I on shvati da bi možda i on mogao da završi tako i onda ni ne pomešali. Pazite, to je zaista toliko naivno tumačenje. Ma kako naivno, to je suština ove zemlje. Vi možete da izgubite posao iz 100 razloga.
Zato što ste višak, zato što vam firma u problemu, zato što je izgubila tržište, zato što je korona sasekla, ubila. I izađete i kažete, evo, izgubio sam zbog svog političkog stava. A to uopšte ne mora bude istina. Vi možete to da tvrdite. Dakle, ta priča je potpuno besmislena. I što najgore, ljudi u Srbiji to znaju. Ljudi u Srbiji to odlično znaju. I sad znaju da sam ja u pravu, a da vi niste, samo što nemaju hrabrosti da se trenutno time bave, ali jednog momenta kad dođe trenutak... To što ljudi u Srbiji znaju, to se vidi na izborima. To što oni znaju, oni pokažu svojim glasom. Dakle, i tad kad izborimo glasove, onda znamo šta ljudi znaju. Sve ovo ostalo, radili su sekcija mladih, radila istraživanje, pa su mladi za rat, a ovi nisu za rat. To su sve, kako bih rekao, amaterska smatranja. Dakle, jedino izbori su pravo istraživanje koje pokaže raspoloženje građana. I šta oni misle i da li su gubili posao ili su dobili posao. Ja vam tvrdim da ne tvrdim, nego pokazatelji govore da su cifre nezaposlenih u vlasti u kojoj sam ja bio deo bile dramatično veće nego danas, u sred korone. A tada je bila ekonomska kriza, ali u poređenju sa krizom koju je napravila korona je bila mači kašalj. A tada smo imali dvocifrene cifre nezaposlenih 20 i ne znam 5-6%, sad idemo ka jednocifrenoj. Dakle, pričati o tome da ljudi gube posao zbog svog političkog uverenja je nonsens. Dobro, je li Nebojša Stefanović žrtva ili dželat? Ja to stvarno nemam pojma. Verujte mi da ne znam. Ja se ne razumem u ove unutrašnje stranačke odnose. Ja, gospodina Stefanovića, igrom slučaja znam još iz vremena kad sam radio kampanju za Koštunicu 2002-2003. Kad sam ga sretao, on je bio tada na strani radikala, kad smo dogovarali politički duel između Koštunice i Šešelj. I tad sam ga upoznao. Dakle, ali ne znam čovjeka. Ovo što gledam me zbunjuje krajnje. Ako je kriv, ne razumem zašto nije smenjen. Ako nije kriv, ne razumem zašto se govori da je kriv. Dakle, nije mi jasno, ali očekujem da će to se razjasni kad bude to čuveno taj nepredsjedništvo. Pa čekamo razjašnjenje već nekoliko puta. Skupština, jel, stranke. Nekoliko puta su se našli, pa ništa. Ja sam više puta očekivao da će se naći neko rješenje. S jedne strane, Vučić ga ne optužuje, ne daje nikakve teške optužbe. S druge strane, neki drugi članovi te stranke ili visoki funkcioneri ga optužuju, tako da ja zaista ne znam. On je vrlo radio delikatne poslove, ministar unutrašnjih poslova, sad ministar odbrane. Ako je kriv, a na poziciji ministra odbrane, to nije dobra stvar za Srbiju. Dakle, ministar odbrane je jedna od ministarstva sile. Dakle, tu mora da bude zaista stabilan, kompetentan. A neki će vam reći da je čak i moćnije od bilo kog drugog ministarstva. Pa ja ću vam reći da je to, dakle, stranke se uvek i one u kojima sam ja bio, se otimaju za ministarstvo sile, a ministarstvo zdravlja su svi gurali koalicijnim partnerima, pa smo zato došli do toga da sve danas se završava klinički centar koji je počeo da se gradi pre 40 godina. U vreme nesrstanih je počeo da se gradi. Evo, Vučić je da ga sad završi, sad samo što nije gotov. I sad će neko da kaže kako taj isti ljudi koji nisu završili to 40 godina govore kako Vučić ništa ne preduzima da sanira epidemiju korone. Dakle, to su tako neke besmislice koje građani vide kao glupost. Pošto građani Srbije uopšte birač, on nije glup čovjek. On možda ne prati sve medije svaki dan. Ne zna sve sitna dešavanja u okviru stranaka. Ali on čovjek vidi što se dešava oko njega. Dakle, vidi da je izlačeno 4 korona bolnice koje nismo imali nikad ranije. Da se završaju centri u Nišu koji nikad nisu postojali. U Beogradu koji nije postojao. Da su dramatične promjene u infrastrukturi i sad vi njemu kažete da, ali ima jedan tamo u Kruševcu što je izgubio posao zbog političkog stava, a on to tvrdi. Nemamo nikakav dokaz da i nije izgubio zbog, možda je bio loš radnik, možda je kasnio na posao. Ali kad izgubiš posao, nećeš da izađeš i da kažeš, znate, ja sam izgubio, sam loš radnik, lenj sam. Zato što sam imao politički stav, bio sam protiv Vučića, pa me za Boga zato neko izbacio. I mi to kao sad ovdje kao komentarišemo, kao ozbiljni komentar. Da, oni gube. Pa to su besmislice. Samo mi recite, dakle, Nebojša Stefanović i završavamo. Moram ovdje par minuta. Ne, ali nemate. I moram. Par tema smo otvorili. Priča oko Nebojše Stefanovića je vrhunac onoga što je Srbija, uz to što je nedemokratska, Srbija ispunjava gotovo sve kriterijume, ono što se u teoriji naziva mafijaška država. Znači, kod nas su ljudi u MUP-u, Ministarstvo odbrane, umešani u
prodaju oružje, to smo pričali, veze sa klanom Belivuk i za to ga optužuju ljudi iz Srpske napredne stranke. I sam Belivuk, isto validan svedok za te medije koji ovaj narativ ponavljaju. Ja pričam o Vladimiru Đukanoviću. Jovanjica, otvara se takva afera. Znači, sad ovde imamo priču da je neko iz policije u stvari namerno otkrio Jovanjicu, pa onda pokušao da optuži brata, milion nekih stvari. Nebojša Stefanović je i dalje ministar. Ima dve obaveštene službe u svom ministarstvu i ono što je još važnije. Znači, mi imamo sada sumnju od strane narodnog poslanika. Pričate o Vladimiru Đukanoviću. On optužuje Nebojšu Stefanović. Nebojša Stefanović je sekretar Saveta za nacionalnu bezbednost, na koje imenuje i sa koje razrešava Aleksandar Vučić. Znači, jedna od najvažnijih osoba u našem političkom i vojnom i obaveštajnom sistemu je optužena za sve to. Međutim, predsjednik očigledno ne sme da ga smeni. U medijima optužen. Ne u medijima. Znači, Vladimir Đukanović, ovo je država, pritom, dodajte na to aferu Siniša Mali. Dodajte sve ono što idu za Aleksandra Vulina. Koju aferu Siniša Mali? Znači, sada imamo dokaze da je Siniša Mali, znači, papir. Ma nemamo dokaze. Vi sve govorite... A čekajte, šta bi bio dokaz? Da li je dokaz njegov potpis... Na tome da je on vlasnik firme. On je radio za firmu koja kupuje i prodaje stanove. I sad je neko uzeo isječak u kojoj je on nešto potpisao i kaže, evo, on ima stanove. Ma nema stanove. Dobro, evo, ček ću i da oprostim Sinišu Malog. Nebojša Stefanović je optužen... Ne treba da opraštate, nego... Nebojša Stefanović je optužen za ozbiljne stvari. Koga je optužio? Verujete Vladimiru Đukanoviću? Ma ne, kažemo optužen. Pa šta je optužen? Narodni poslanik. Znači, zašto narodni poslanik ne pokrene? Jeste selektivni u izboru kome šta verujete? To je moje pitanje za vas. Znači, dajte sve to, jer oni su sada, to je neko jako lepo rekao, počeli da se džapaju. Dobro, samo mi recite, je li Nebojša Stefanović žrtva ili dželat? Ovde treba bude smenjen, Nebojša Stefanović treba bude smenjen još zbog afere Krušik, Siniša Mali, ako ništa, zbog doktorata, što jeste dokazano. Nije dokazano. Izvinite, ali nije. Pa vi ne pratite. Izvinite, ali sve je poništeno oko suspenzije njegovog doktorata. Dakle, poništila je ta ista komisija, donela suprotnu odluku. Pa treba da pratite malo. Jeste? Ne, nije. Mislim, za to kad vas pogledajte šta se dešava u demokratskim normalnim zemljama. Optuže Sebastijana Kurca za nešto, čovjek lepo uzme i podnese ostavku. Privremeno. Privremeno ostavku. Ok, pa je li Siniša Mali podneo privremeno? Je li bilo ko podneo privremenu makar? Ne. Svi osjećaju da su mnogo moćni zato što su uvezani. I moja teorija, koja sam siguran da će u nekom trenutku da se ostvari kao tačno, to je da je Nebojša Stefanović, to je da je Vučić hteo da izbaci Nebojšu zato što se otkrio Krušik, da je ovaj odgovorio Jovanjicom na to, da je sada to došlo do tog nivoa do kog je došlo poligraf i 30 puta optužbe ovih, onih, na sve strane veze sa kriminalnim klanom koji radi sa jednim od najvećim u Evropi. Jel vi shvatite gde mi živimo? U jednoj kriminalnoj, mafijaškoj, nedemokratskoj državi, a mi ćemo sada tvrdimo da li postoji dokaz da je bio vlasnik 24 stana ili ne. Za sve što tvrdimo treba da imamo dokaz. Nema nikakve dileme. Dakle, vi imate, vi izvlačite zaključak na osnovu narativa koji sami postavljate ili koji pronalazite u medijima koji se vama dopadaju. I onda imate zaključak koji je validan onoliko koliko su validni ti tekstovi. A tekstovi su pisani, kako bih rekao, po defaultu. Da bi se pokazalo kako država ne funkcioniše, kako je sve propalo, kako je raspad sistema. Dakle, zato se pišu ti tekstovi, a ne zato što su oni posljedica nekog istraživačkog novinarstva. Dobro, ali verujem da će ovo biti aktuelno i u narednom periodu i da ćemo pričati o tome. Ali to što se oni međusobno optužuju, to nije dokaz nedemokratičnosti sistema, nego upravo obrnuto. Dakle, demokratičnosti. Jer u nedemokratičnoj stranci ne bi moglo da se desi da osoba A kaže nešto protiv osobe B ako su oboje funkcioneri. To ne može se desi. Znate, tu je kontradikcija u kojoj vi upadate. Srpska napredna stranka. Kako da se slaže? Mislim, to je borba za... A u kojoj stranci nije borba? Ne razumem. U svakoj stranci koja je na vlasti, pogotovo je borba između različitih elemenata ili pripadnika te stranke. Jedno je borba za moć, drugo je borba za kriminalne poslove. Mislim, nećemo spajamo babe i žabe. Stvarno? A mislite da nije bilo kriminalnih poslova u prošloj vladi u kojoj su ovi sad da što dolaze čisti kao suza i govore kako su oni majke Tereze koje će da spasi Srbiju? Ja moram. I koji su svi učestvovali, većina njih učestvovala u kriminalnim aktivnostima. Pa ne, ja znam da ovo može da traje sad u nedogledu. A ovde nemamo nikakav dokaz. Evo, samo jedan komentar. Dok je bila prethodna vlast, ja sam bio maloletan i srednjoškolac ili student.
Dobro. I nemam nikakvu odgovornost, niti sam ikada zastupao bilo koga od prethodne vlasti. A sad ću samo da postavim pitanje odgovornosti gospodina koji je savjetovao, kako ste sada rekli... Ja nisam savjetovao prethodnu vlast, ja sam savjetovao predsjednika. Koji je bio glavna osoba u tom političkom sistemu, nešto na nižem nivou nego danas Boris Tadić, tako da i vi imate odgovornost za ovo što ste sada rekli. Za neko što je nešto ukrao u to vreme i obogatio se. Kako ja mogu da imam odgovornost? Bili ste deo toga i... Pa ne, ne, u tom smislu da... Ja da sam bio stariji i da sam bio savjetnik, ja ne bih bio deo toga. U tom smislu ja imam odgovornosti za ogroman broj nezaposlenih tada i za privatizacije. Ali to su besmislice, zato što u demokratskom sistemu svako je odgovoran za svoje postupke, a ne postoji kolektivna odgovornost. Dakle, ja ne mogu da budem odgovoran za nešto što je radio gradonačelnik ili ministar inostranih poslova, što se sretao sa Patrikom Hoom, ne mogu ja. Ali jesam u nekom smislu kao deo vlasti, pa smo svi mi odgovorni. I ja tu podnosim odgovornost i ne kandidujem se, dakle, govoreći da sam ja sa zvezda s neba. Da li ste se u poslednje vreme čuli sa nekim od njih? Da li ste u kontaktu sa ljudima sa kojima ste radili toliki niz godina? Mislim na gospodina Tadića, na Jeremića. Ne, nisam. Dugo se nisam čuo ni sa kim. Šta mislite? Što? Zašto se nisam čuo? Pa to su moje privatne stvari. Ne znam što bi se delio s vama. Ne, dobro, ne. Ne pitam vas privatno. Nego me interesuje baš... To su bili privatni odnosi. Dakle, ja... A nemam nikakve, kako bih rekao, poslovne odnose s njima. A svoje privatne odnose stvarno ne komentarišem na televiziji. Dobro, a biste radili... recimo za 5 godina, da li biste sarađivali sa njima poslovno? Ne, znate šta, ja sam radio kampanje za ljude ili stranke sa kojima se nisam 100% slagao. Znam da ste radili, zato vas i pitam. Slagao, ali nisam radio za one sa kojima se uopšte nisam slagao, dakle. Tako da nemam to iskustvo. Ali opet sam se trudio da budem profesionalac u tom poslu koji radim, da radim dobro za nešto što sam angažovan i da radim to pošteno. I sad, ne mogu da kažem ne bih, jel? Mislim da me oni ne bi, pre svega, ne bi me angažovali, jer oni misle da su oni pobeđivali u vreme kad su pobeđivali, zahvaljujući svojim kvalitetima. Tako da oni pocenjuju, u stvari, rad. Boris Tadić ima običaj da sve, da kaže pre neki juče, rekao kako on je jedini političar koji je priznao svoje greške. A on u stvari nije priznao ni jednu svoju grešku, nego je sve greške svalio na saradnike. Koje je on sam birao, dakle, nisam ja birao njegove saradnike ili ne znam ko. Nego je on sam birao saradnike, onda svali svaku grešku, kaže, ma ne, to nisam ja, to je moj savjetnik za medije, ja. To je moj ministar inostranih poslova, to je moj... I u svom smislu, dakle, niko ne razume zašto je tačno bio odgovoran, ne razume ni greške koje je napravio i misli da je uspeh koji je imao u to vreme, a Boris Tadić imao uspehe na izborima, da su oni došli kao posljedice njegovih nekakvih kvaliteta, ne posljedice jedne izuzetno dobro urađene kampanje. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala na poziv. Već 15 minuta, toliko traje nečije gostovanje, ja završavam ove razgovore, verujte da bi moglo da potraje još.